Ma ona uvek tako snega pa u rebu. Gospode Bože, da čune napas, jama sačekaj da kaže. Ali uvek rđavo počneš. Ama, stanite. Šta je to što imate da mi kažete? Pa to. Jefrem će kao poslanik i tebe da vodi u Beograd, pa će tamo da ponese interpelaciju, a onda će od države da dobije koncesiju za zemlju. Ama nije tako. E pa ajde, kaži ti. Neće dobiti koncesiju za zeta, nego će da podnese interpelaciju. A onda će ministri lepo oko njega. A onda će on... Pa to je isto. Ama nije isto! Ama, ko je sve to vama nakazivao? Pa. Ta nije baka, nego jebe. Dobro, Jevre, mjesna malka da mi kazala da kažemo Danici. Šta da mi kaže? Pa... To, da se okaneš ovog tvojeg. Koga ovo? Ovog što ti je do sad bio verenik. Do sad? Tako lepo do sad, pošto sad više nije. Lepo reci zato što je jedan sve prekinuo. Ama kako prekinuo, šta prekinuo? S ovim tvojim. Sa gospodinom Ivkovićem. Kako prekinuo? Tako lepo, otkazujem u kvartiru. I to odmah. I otkazujem prosjednu. Za 15 dana. Ama nije tako. Tako je. Manite se gluposti, molim vas. Ostalo mi recite mi gde je otac. Pošao poslom u Varoš. A majka? A i ona je u poslu. U poslu su. Dobro. Onda im vi kažete da ja neću da prave budalo od mene, da mi se svet ovako smeje. Pa šta ima tebi sve da se smeje kad se udaš u Beograd? Ama neću ja da se udam u Beogradu, niti da idem u Beograd. Iako budem išla, ići ću sa svojim mužem. Drugo je to. Da, bome, drugo je to kad ti je otac poslanik. Jes poslanik, ali prvo treba da bude izabran. Pa bit će. Ama svi glasaju za njega. Ko to kaže? Ja vam baš kažem da neće on biti izabran nego Ivković. Bogati. Ama čuti gdje na Bože. Ko je to tebi rekao? Ma ja i ne pamtim više, ali znam da otac neće biti izabran. Ljubav! Ama se na Bože! Šta će onda da bude? Biće eto to. Otac neće biti izabran, a raskrstio se Ivkovića. I kome će onda sve da se smeje nego mene? Mesto da smo pametni da mi glasamo za Ivkovića. Eto, kažem ja! A šta si ti kazala, nisi ništa kazala? Ovaj će me prosto u grobu okretati. Teče spio. Naprimjer vi. Jeste li vi glasali? Nije. Ama ženo Božja! Nisam glasao. Vi biste mogli glasati za Ivkovića. Ama za protiv njega? Crna, neveko šta tu govoriš? Ja vrlo pametno govorim. Evo ne kažem da otac ima izgleda da bude izabran, glasajte za oca, ali ovako. Zašto mi da se zameramo Ivkoviću? Pa jeste. Osim ako vi, Teče Spiro, ne želite da budete predsjednik opštine. Ama želim, kako da ne želim da budem predsjednik opštine? Ma davam da on nešto i ne želim ja. Treba je onda je stvar svršena, samo treba poći na glasanje. Pa ja mislim, ja ne znam šta se taj uopšte Jevran napeo da bude poslanik, šta će. Ma kažem ja njemu, nije to za njega. Onda bome. I šta ste odlučili? Znaš šta, mi smo, u stvari ja sam nešto razmišljao i mi smo... U stvari nismo isto baš tako razmišljali. Znaš, pre neko večer ja sedim i razmišljam i tako ja razmišljam. Ako Jevren dobije više glasova, glasat ćemo za njega. A s druge strane, ako Zet dobije više glasova, pa glasat ćemo! A ja kao da sam predosjećala nešto pa kažem, ome Spiri, čekaj, ne žuri, pa ne moraš ti baš uvek prvi glasat. Biće zdocka ako ne krenete odmah. Evo, idem ja odmah, nije nikad... Kažem ja tebi da ti Znaš šta sam htio da ti pitam? A je to izvesno da će onda dobije većinu? Ma ja mogu i napisati odmah. A vidiš, ja sam nešto razmišljao. nemoj ti ništa da razmišljaš da vidi pa glasam. Ova kad ne bi rekla poslednju, presmisla. Tetka! Idi nađi mani. Reći da si mi sve kazala. A ja sam odgovorila. To što je otac rekao za mene ne važi. Ja i dalje ostajem verenica gospodina Ivkovića. Ama jel tako da joj kažem? Od reči do reči.